Dobar dan i dobrodošli u našu novu seriju. Naša tema danas je porodica i rod u srpskom jeziku. Idemo! Serbonika. Ja sam Magdalena, a ovo je Bojan. Zdravo, ja sam Bojan. On se zove Bojan, on je moj muž, a ja sam njegova žena. Ona se zove Magdalena, ona je moja žena, a ja sam njen muž. A kako se ti zoveš? Viktor. Viktor je Naš sin. Ja sam majka. Ja sam Viktorova majka. Magdalena je moja mama. Ja sam njegova mama. Ja sam otac, ja sam Viktorov otac. Bojan je moj tata. Mi smo Viktorovi roditelji. Bojan je Viktorov tata, ja sam Viktorova mama. Viktor je naše dete. Mi smo porodica. Mi smo jedna mala porodica. Srpski jezik ima 3 roda. 3 roda isto kao engleski. Muški, ženski i srednji rod. On je Bojan, on je muškarac, moj muž, on je otac i on je menadžer. On, Bojan, muškarac, muž, menadžer, otac. To su reči koje su muški rod. Muški rod u srpskom jeziku završava na konsonant. N, R, C, Ž, to su konsonanti. Muški rod je na konsonant. Videli ste primere. Bojan je muškarac, muž i otac. Muški rod se završava na konsonant, znači nema vokala na kraju. Nema vokala i to je muški rod. U nekim knjigama vidjet ćete ovde znak ovako, 0 precrtana, to znači nema vokala, nema A, E, I, O, U. Ja sam Magdalena, ja sam žena, ja sam majka, ja sam profesorica. Magdalena, žena, majka, profesorica, to su reči ženskog roda. Ženski rod, reči koje su ženski rod u srpskom jeziku završavaju se na A, vokal A. Magdalena, majka, žena, profesorica. A. Ženski rod, žena, A. Muški rod, muškarac, konsonant. Ženski rod se završava na A. Magdalena, žena, majka. To je uvek A. Ženski rod je na A. Naše drago dete, moje milo sunce, moje lepo srce. Lepo dete, milo srce, drago sunce. To je srednji rod. Dete je srednji rod. Srednji rod u srpskom jeziku završava se na O ili na E. Dete, sunce, srce, lepo, drago, sjajno, zlatno. I srednji rod, videli ste dete, sunce, srce ili može biti O, na primjer pismo, pismo. Ili na O ili na E se završava. I tako prepoznajemo bilo šta, bilo koji predmet može biti bilo kog roda. Može biti tabla, ovo je tabla, tabla je ona, tabla je ženskog roda. Tabla. Ovo je flomaster. Flomaster je muškog roda. Flomaster. Ali tata, Viktor je rekao, Bojan je moj tata. Tata. Postoje reči koje se završavaju na a muškog su roda. I to su uvek muškarci. Uvek muškarac,
ako je na A. Ne može biti stvar, ne može biti predmet. A sad vi. Koji su rod ove reči? Napišite u komentarima dole. Sestra, brat, olovka, papir, porodica, jaje i deda. Pišite odgovore u komentarima i postanite član Srbonike. Ako ste već član, ovaj link vas vodi na interaktivne vežbe za ovu lekciju. Mnogo vam hvala i vidimo se sljedeći put. Ćao!